Lamborghini piše. Kaže, mislimo da je vreme da sa Porschea skočiš još jedan stepenik više na nešto još egzotičnije i luksuznije od Porschea. Ja me ložiš li sad? Ne ložim te. Pročitaj mi još jedno, molim te! Tebe sad zovu napoli, slađa Lamborghini. Jer ih sve ovde si sve postrojila. Stani! Bravo! Stani! Bravo! Konačno pozitivno pitanje! Ona ne kapira da je to kurac odlik Lamborghini, da ne ga skočiš, o tako? Ja sam ovaj... Alo! Odmah naravno da... Kaže, pitanje za slađu Lamborghini. Mislimo da je vreme da sa Porschea skočiš još jedan stepenik više na nešto još egzotičnije i luksuznije od Porschea. Tako je! Ovako, što se tiče tog lamba... Tiše! Čim izađem, naravno. A što se tiče, moram da pozdravim gledaoce koji su shvatili ovde moj način ponašanja. Ti nemaš pardon ni prema. Misli na auto. Da, ja nemam pardona, ne, ja nikada prva ne napadam, to je istina. Evo, uvlači ti se, Đedović. Ja sam skontao, ovo je Alibaba, muva slađu preko pitanja. Tako da ja sam prijatrična zbog pitanja, nisam ovo očekivala. Tako da, dragi gledaoci, naravno da nemam pardona, ja nikada prva ne napadam, kada me napadnu, ja se branim. Tako da, idemo do kraja, samo jako... Tako da, slađa Lambo, je li tako od sada? Milane, prevedi, Milane! Moli vas, Darko, slađa Lamborghini! Ljubim te! Stani, ja! Milane, prevedi pitanje! Jednako su drugarice! Kada liši su? To je to, Milane, baš ti preći. Hvala! Pitanje za Stefani. Da li bi dala Pablu šansu da nije Sari bivši? Ne. E, sad. Samo ajde, Stefan ima kodeks. Da nije bilo sada. Pa ne mogu tako da gledam. A kako kad ste se poljubili već? Nisu se. A ti to znaš? Pa naravno. Naravno, kad bude bilo prilike, ti ja ćemo razgovarati. Nisu se. Imaš svoje muke. Nije ono. Trebaš da misliš o tome. Lako, pusti se lagano. Da pravo, druga. Sviđa Pablo i mene. Tiše! Stefani, lepo pitanje. Da, nije ona, da li bi ona? Rekla je za mene, šta je za mene rekla? Šta je za mene rekla? Šta je za mene rekla? Reci mi šta je za mene rekla. Ko je Sari, ko je ja da zapalim? Koga boli kurac za tebe iz... Ne, ni nije to. Pa dobro, ona se sprema za Marbelju. Kurac, neću tebe više ovaj s Porscheom nego neki novi slam. Ja to ne upotrebljavam kao rečenicu. Nema ni on ništa, bre, joj, se lažem. Tako je, pozdrav svim kurvama. Idemo dalje. Da čujemo i Pabla. Pablo! Skini naočare, bre. Šta misliš, ti prebacuje stalo neću zbog Sare, neću zbog Sare, ipak nije ona Sara? Mi se uopšte nismo muvali ni u jednom trenutku. Mi se ne muvamo ni u jednom trenutku. Tako je. Pablo je navalio. Stefani smo ortaci zadnje klupi. Meni Munja sinoć rekao u kazinu, kaže. Munja! Kaže. Čekaj, čekaj, rekao mi je. Šta mi verujete, Munja laže 24 sata. Ovo išaj, njašaj. E, Milane, Milane, kaže on meni. Sad ste ti, Stefani, jedan, jedan. Ja sam crkla od smeha. Zabavno. Milane, evo to me rado kaže. Ovako, Pablo i ja smo ortaci, to se bilo. Sinoć je napadao celu noć. Ne, broj. Ne, to se Ali sad ću ja Pabla da odbranim. On je sa Porschelinom. Da čujemo Stefani. Ništa se nije vratiti, tu desilo. Da je njoj malo bude neprijetno, kao što je neprijetno svih ovih dana, dok je ona bila sa Munjom, Pablo se sviđa. Mi smo se sinoć, mi smo se sinoć, ej Milane, mi smo se sinoć malo šalili. E, si je poljubio, nisi? Ne. Samo malo smo se šalili, sprdnico. A ne bi bio s njom? Ne. Ne bih ti zbog Sare, ali da. Pablo, ti ti je druga devojka. Hvala na Porschelinu. Uvaj ti je malo, jesu. Beži. Puši mi. Beži, majke. Šta pričaš? Kliper, druže. Šta kaže? Dalje pitanje za Samira. Misliš li da ćeš sa Žanom imati više sreće nego s Milenom? Pa je kuvaš stalno kafe i posvećuješ je veliku pažnju. Da, da. Evo upravo je... Mogu,
Mogu slobodno reći, mogu... 3000 ovog budžeta, on 1000 i po odvoji da kupi žarko. Moram ti reći da je Milena primetila kako žani kuvaš kapice. To nema nikada na sve, to nije džentlmenski, to je... Tiše! Ovo je pravi odnos. Moram reći da je ovaj Žana Manja najbolja drugarica ovdje. Žana i Vanja i mi se lijepo provodimo i na žurkama, vidjeli ste. I naravno kuvam kafe sa zadovoljstvom. Pa jesi Mileni kuo kafe? Mileni je, jesu. Ona ove kuvane pije, pa ne mogu da je pogodim tačno. Tiše! Ona jače pije kafe, pa ne mogu da je pogodim tačno odgovarajući. I sad si našao filenca. Uglavnom, što se tiče Žane, rekao sam to već nekoliko puta. 100% drugarstvo, ni 1% nekih drugačijih emocija. A to ne vidim. Šta kažeš, izvini, sad čuo. 100% drugarstvo, ni 1%. Da, mi smo stvarno... Ne radite, ni da. Mi bukvalno nismo, ja mislim, ni jednu riječ progovorili da bi mogla da se protumači na taj drugi način, osim na drugarski. Stvarno drugarstvo. A zašto da pričaju u kući da se malo služaju? Ne sreće ili ne sreće? Što? Ne da pričam. Jel? E pa. Jeste, pisao pušio. Toliko o tome koliko ona mene ne pominje i ne priča. Milena! Gasirate, nema Milena, ga gasiraš, primit će se me. Jeste pričali u pušioni kako kuva kafe Žani? Ne, ja nikad to nisam spomenula. To su komentarisali drugi. Ja nikada to nisam izgovorio. Ja sam pričao, Miće i ja smo se sada usaglasili što se redko dešava. Da, podržimo. Ovaj odnos, iako je Žana u crkvenom braku, to ne upada baš u sami rad. Milena ima Žana. I to može. A vi ste druga učite šta može, šta ne može. Ja moram samo jasno i glasno da se ide s njim. Mi u ime Bože može. Ali je super kultura, nešto je isključivo drugarska baza. To se tiče kafa i moje čovjek male budžete uvijek ćemo da podelimo. Pa da. Uvijek ti baziraš te svoje baze. Marko, šta ste pičali u periodici? Sa Žanu i za... Da joj kuva kafe. Slušaj kuma šta ste pričali u periodici. Sam ja to izgovorila. Ne, slušaj. Da često kad ne nosi cvikere mu zaluta pogled ka ženinom nekom. Evo sad gleda kako... Dobro, gledam i ja, deda gledam. Ne daj se Samire, družit ćemo se do kraja. Sam sad govorio, nemoj to da radite. Što da ne radimo, da se ne družimo? A što fali Žani sad? Ne, ne, mi će navija za vaš odnos. Ne, ne, ja sam bez veze, čovjek. Ja sam bez veze i od ovog odnosa drugog nema ništa. Mi smo isključivo... Dobro, sad mi ti fali želja veza bez veze. Ne, ne, ja sam bez veze već. Ovo je drugi Boža. To ne važi. Hvala vam za drugari, sutra ćemo nastaviti. Ćao, Milene! Ćao, Milene!